Drage nastavnice i dragi naši nastavnici, nakon malo duže pauze vraćamo se mi našoj i vašoj obrazovnoj akademiji novim aktuelnim temama i novim zanimljivim i stručnim sagovornicima. Dobroveče i dobro nam došli. Ja zaista zastupam tezu da je uspeh navika, a ne sreća. A može li biti uspeh bez neuspeha? Zašto neuspeh? Zašto to nije učenje? Zašto to nije učenje? Ok, sad sam naučila ovo. Znate da su, sećate se toga i te priče da su Edisona pitali kako nije bilo mrsko da toliko puta probate iznova, iznova, on kao pa što, pa toliko puta nije uspelo. On kaže pa kako mislite nije uspelo? Pa toliko puta nije uspelo. On ne razume pitanje. Kako nije uspelo? On kaže pa ja sam svaki put naučio nešto novo.